U prošloj epizodi Vile su otišle u Gardeniju na žurku kod Mici da proslave noć veštica. Mici je smislila zao plan, ali su Pixiji uspeli da je nasamare. Na kraju je Mici nasela na šalu. Pakt sa vešticama. Jadna Blum, pitam se šta je muči. Darkar će napasti mračni toranj da bi uzeo četvrtinu knjige. Ako moje vile i tvoje veštice rade zajedno, mogu da zaštite knjigu. Možda si u pravu, ali ni jedna veštica ne voli da radi zajedno sa vilama. Uključujući i mene. Pa moramo sad sve to da prevaziđemo, zar ne? Ne znam kako ćemo, ali znam koga ću da pitam. Da učimo u mračnom tornju. Mora da se šalite. Nema šanse da nosimo onu odvratnu garderobu za veštice. Smirite se, devojke, znate da moramo da zaštitimo knjigu u mračnom tornju. Ali ne postoji zapis da su veštice ikad tražile pomoć od vila. I zato nam je Mitrin savet bio od velike pomoći. Veštice misle da vile iz Alfije nisu sposobne za to. Svi profesori kažu da vile ne bi izdržale ni 2 dana na časovima u mračnom tornju. Znači progutat ćemo naš ponos, zar ne? Vile nisu robovi ponosa kao veštice, zar ne? Onda je dogovoreno, ako pristajete na časove u mračnom tornju, gospođa Griffin će vas zamoliti za pomoć protiv Trix. I neće zažaliti. Trix neće moći ni da priđu u knjizi. Volela bih kad bi Pif krenula. Ščepat ćete, lepa moja, i tvoju malu Pif? Ovde ne bi bila srećna, ima previše negativne energije. Da, Pixiji bi sigurno ovde imali glavobolju. Hej, Zin, delo je dobro. Ne brini, Lejla, spasit ću te od crne magije. Da, ona je nekako... Luda? Hajde, društvo, moramo da razmišljamo kako ćemo sarađivati sa vešticama. Da, tačno, a ja ne volim da budem na nekom mestu ako je tamo i jedna veštica. One su nam i pomogle u borbi sa Trix prošle godine. Izgleda da si zaboravila da su više puta pomogle Trix u borbi protiv nas. Mjuza, su li tebi veštice nešto uradile? Gde si krenula? Ostavi me na miru. O ne, šta sada da radim? U zamci sam. Sad više nemaš gde, Vilo. Većina veštica samo želi da dokaže da je bolje od vile. Nadam se da znaju da je mnogo važnije zaustaviti Darkara. Nemojte zbog toga da brinete, male vile. Mi razumemo svrhu našeg udruživanja. Čak i bolje. Ja sam Edeltrud, a ovo je Zaratustra. Mi ćemo vas uvesti unutra. Rečeno nam je da ćete biti sa nama dok opasnost ne prođe. Ili dok naši časovi ne postanu suviše teški za vas, kako god. Pa hoćete li nam pokazati vašu zgradu? U stvari, mračni toranj nije tipična zgrada. To je živo biće sa korenjem i granama. Korenje i grane. To magično biće su stvorili naši preci. Bljak. Dobrodošli na osnovni nivo 101. Svrha ovih časova je da nauči početnike i uvažene goste osnovama crne magije. Ovo je baš neprijatno. Od kad smo došle ovde veštice ne rade ništa, samo bulje u nas. Ljubomorne su zato što imamo više stila. Počet ćemo sa jednostavnim vežbama. Stvaranje energije prizivanjem crnih predstava. Flora, hoćeš li ti da probaš? Zar se nećemo prvo podeliti u grupe za vežbu? U grupe? Veštice ne rade po grupama. Timski igrači mogu da izdaju jedan drugoga. Veštica se oslanja samo na sebe.
Da, ali mislim da, gospođo, ako tako veštice uče, onda... Ja neću da učim ove gluposti. Sad svi uzmite svoje knjige i otvorite stranu 3026. Vrlo dobro. Ne, nije dovoljno mračno. Ima malo senke. Bolje nego što sam očekivala od vile. Odlično. Mnoge naše čini zahtevaju tamu kao primarni izvor energije i zato je važno da naučite da ukrotite svetlo. Izvinite, ali ja ne vidim tamu. Da li shvataš da će vaše ocene ovde ući u vašu završnu ocenu? Da li ste videli moje dosadašnje ocene? Mislim da će i ovde biti iste. Profesorka, ako završim ranije, da li mogu ranije da izađem? Da li se dobro osjećaš, Bloom? Vile se obično ne predaju tako lako negativnim osjećanjima. Imala sam lošu nedelju. Hoćeš li prestati? Neko će nas čuti. Ovde nema nikog u ovo doba godine i muka mi više da tražim iglu u plastu sena. Nemamo mnogo izbora. Imamo kontrolu nad tornjem. Hajde da ih nateramo da nam daju knjigu. Griffin i dalje ima veći deo tornja pod njenom kontrolom. Pa ovde nema ničega. Hajde da se razdvojimo i potražimo skrivena mesta. Dobro. Vidi, vidi. Gospođa Griffin je rekla da mogu da računam na sve vas. Moramo da sprečimo Trix da uđu u mračni toranj. Na osnovu informacija koje imam, rekla bih da će napasti svakog trenutka. Možemo to same, ne trebate nam vi. Bloom, zašto se brineš? Hajde da same ovo odradimo. Stella, loša si koliko i veštice. Hej, povuci reč. Hej, smirite se svi. Hajde da držimo oči širom otvorene. I ako znate neki od tajnih ulaza, Nećemo vam reći gde se nalaze. dobro, onda se potrudite da Trix ne uđu tuda. Da li se slažete? Ne brinite, zaustavit ćemo ih. Vi to i onako ne možete. Tako je, već ste 2 puta izgubile. Barem smo im se suprotstavile. Što je više nego što ćete vi ikad uraditi. Priča se u stvari da je Bloom dala ono što su htele. Kako se usuđuješ da tako pričaš o Bloom? Tehnički to je istina. Na čijoj si ti strani? Vidite, vile se čak ne slažu međusobno. Šta vi radite? Sarađujemo, zar nije očigledno? Raspravljate se, ko pazi na Trix? Mitra je u pravu, na posao. Da, preću da slušam Bloom nego izdajicu. I ako Trix budu pobedile zato što vi ne sarađujete, šta će reći Griffin? U redu, ovo je naša šansa da zaustavimo Trix pre nego što postanu jaki i zaprete celoj magičnoj dimenziji. Hajde da Griffin i Faragonda budu ponosne. Stormy, jesi li pronašla Winx? Da, kao što je Darkar rekao. Hajde da odemo do Darcy. Vidim slabu vezu. Pa, jesi li se lepo provela na igranci sinoć? Da, jesam. Bilo je kao kad smo bili deca, sećaš se? Selski vašari, uvek si me vodila tamo. Bilo nam je zabavno, zar ne? Tamo ti je bilo mnogo zabavnije nego u školi. A ti si uvek voljela da se družiš sa starim klasićima za crtanje. Da, zato što sam bolja od njih. Znaš, toliko toga smo prošli zajedno. Sećaš se prvog dana škole? Pokušala ti da sedneš za Trix. Mislila sam da će te pretvoriti u žabu. Ti si bila toliko plašljiva da te za malo Griffin je pustila. Bolje da me nije pustila. U Alfiji mi je mnogo zanimljivije. Zar zaista hoćeš da postaneš vila? Pa? Nema šanse, ako ostanemo ovde naučit ću sve vrste moći. Neke stvari se nikad neće promeniti. Hej, nisu sve veštice kao Trix. Gospođa Griffin je jaka i ponosna. Jednog dana bit ću kao ona. Razumem. Znaš, samo zato što više nisi veštica. To ne znači da ne možemo da budemo prijateljice. Tako je.
ovde imamo? Naša stara drugarica Lucy. Pomoći ćeš nam, zar ne? Zašto? Ne zašto? Mene ostavite na miru. Zato što te znamo, Lucy. Hoćeš da nam pomogneš ili ne? Ne. Usuđuješ te da me napadneš? Hej, Stormy, mislim da bi trebalo da podsjetimo Lucy šta se desi onima koji se bore protiv Trix. Čekajte! Ne! Uradit ću sve, samo me nemojte povrediti. Tako je već bolje. Pa, izgleda da naši studenti traže bilo koji znak Trixa u svakom ćošku mračnog tornja. Bloom ih je ubedila. Da, za sad. Naša sledeća vežba je apsolutno neophodna za usavršavanje magičnih veština. Što je svetlost jača, više ćete crne energije dobiti. Profesorka Zaratustra, ne razumemo šta treba da radimo. Pomoći ću vam svi, zatvorite oči. Setite se, kad vas je neko sprečio da uradite ono što ste htele. Setite se kada ste se poslednji put osjećale bespomoćno i ljuto. Mislite na stres, usamljenost, bol. Ispunite vaše srce tugom i tamom. Profesorka, sad je dosta. Mitra, ometaš mi predavanje. Prošle godine sam išla na ove časove kod profesorke Edeltrud i ove vežbe nismo radile. Mitra, šta se dešava? Ona je ovo smislila samo zbog vas. Šta? To nije fair. Pa? Čas je i onako gotov. Svi ćete dobiti peticu, sem Mitre. Smiješno. Očekujem da svi profesori pomognu ako knjiga bude u opasnosti. Jesu li Trix stvarno postale tako moćne? Faragonda mi je rekla da im je Darkar poklonio specijalne moći. Ako ste toliko zabrinuti za knjigu, što ne pošaljete profesora na... Nemoj da spominješ lokaciju. Vajum Evanesco! Špijunirala si nas. Neće daleko otići, gospođo. Stani! Uplašena je, to je sve. Uostalo, mislim da je očigledno šta se ovde dešava. Jesi li to ti? Lucy, šta je bilo? Trix, one su već ovde. Šta? Ne. Jure me. Hej, šta se dešava? Trix su već ušle u toranj. Sredimo ih. Mitra, mislim da bi trebalo da ostaneš sa Lucy. Ostali, idemo da pronađemo Trix. Dobra ideja, Bloom. Idemo da pronađemo te Trix. A kako ćemo to da uradimo? Otvorena sam za predloge. Znam, na osnovu podataka koje imam ne možemo pobediti Trix u njihovoj igri. Lep način da se kaže da smo izgubili. Ako stignemo pre njih na destinaciju, bit ćemo u prednosti. Ali one hoće knjigu, a mi ne znamo gde se nalazi. Izračunat ću koja je najverovatnija lokacija i tamo ćemo ih čekati. Ja se ne uzdam u taj tvoj kompjuter. Previše je rizično. Tako možemo da ih odvedemo do knjige. Mi nigde i ne idemo. Slažem se da veštice kriju Trix. Ne možemo im verovati. Bravo, Mjuza, idi sredi te veštice i neka ti kažu gde su Trix. Stani, Stella, kao da ti imaš neku bolju ideju. Ako mislite da ćete ih pronaći bez mene, idite onda. Stella! Ja ću potražiti tamo gde ih je Lucy poslednji put videla. Pođite ako hoćete. Nije ni razmotrila moju ideju. Moja ideja ima najviše izgleda da uspe. Moram da pronađem knjigu. Bila sam u pravu. Magična energija teče kroz čitavu strukturu mračnog tornja.
kao krv kroz vene živog bića i sve se pokreće odavde, iz srca mračnog tornja. Znači, pronašla si knjigu. Sad nam reci gde je. Ni za 1.000.000 godina. Tehna, ledeni san. Previše sporo. Pa, šta imamo ovde? Rekla bih da smo je pronašli. Knjiga je naša. Jezivo. Stvarno, atmosfera je ista u svakom delu zgrade. Šta sad? Hajde da postavimo vešticama par pitanja. Zar ne možeš da dođeš do centralne sobe? Ne, Grifin u potpunosti kontroliše taj deo tornja. Bez veze. Naravno, postavi svoj najjači štit oko knjige. Ako se približimo, gubimo kontrolu nad tornjem. Onda ćemo knjigu ukrasti u našem stilu. Upotrebit ćemo silu. O ne, Tehna! Ice je bila ovde. Ko bi drugi mogao to da uradi? Zing, šta se desilo? Trix, znaju gde je knjiga. Tehna je saznala. I Trix su saznala od nje. Moramo da joj pomognemo i obavestimo ostale. Nemamo vremena. Trix će doći do knjige za koji minut. Ali Bloom, ti pomozi Tehni. Ja idem na njih. Idem s tobom. Ne, nećeš. Bloom, budi pažljiva. Kako je to pitanje? Ne veruješ nam, zar ne? Naravno da ne, vi ste veštice. Šta? Kako se usuđuješ? Mjuza, da li si čula ovo? Šta se dešava? Nešto loše. O, odbor za doček. Grupa veštici i par Winx devojaka lepo dobrodošlice. Prva sam ih pronašla. U stvari, one su pronašle nas. Magija Winxa! Dobro, veštice. Dajte sve od sebe, da vidimo kako branite svoju školu. Ućuti, znamo šta da radimo? Sigurno su spremne da se izvine. Dugo im je trebalo. Stela, tu si! Šta nije u redu? Hajde, veštice. Čurlija. Imam je! Platit ćeš zbog ovoga. Sonične vibracije! Ovo je potpuno gubljenje vremena. Ajsi, ove skulpture su deo mračnog tornja, zar ne? Mračni tornju, zaštiti nas! O ne! Pazi! To je prava zabava. Nemamo vremena za igru, idemo odavde. Ovo je smešno. Da je Bloom ovde, završili bi ovo za cijeli čas. Gde je ona inače? Nadam se da je dobro. Moram da polomim ovaj orah. Prva sam došla ovde. Sigurno su bile nepažljive. Dolaze. Mogu ja ovo. Magija Winxa! Uništili smo skulpture, ali su zato Trix ostale. I ko je kriv za to? Vaša magija ih je odbacila odavde. Barem smo pokušale, vi ih niste ni napale. Moja mreža je napravila više štete nego vi. Hej, možda ste ih vi pustile namerno. Kako se usuđuješ? Dobro, hajde napadnite nas. Ne, čekajte! E, sad je bilo dosta. Morate da prekinete. To je ovo mesto, ono vas izluđuje. Da, izvini. U redu, mačo devojke, sigurno znate da Trix hoće da uzmu knjigu. I Bloom se bori sama. Znam gde su krenule, pratite me. Plamena lopta! Samo je jedna tu. Što nije u redu? Tvoji prijatelji nisu došli sa tobom? Dvoje je. Optički mrak! Moje oči! Jadna devojčica ništa ne vidi! Spremne, devojke? Ne, moram da nastavim da se borim. Nekako, sad! Hajde da pokupimo našu nagradu. Blizu smo, požurite! Bloom! Moramo da ih zaustavimo. Prekasno je, Vile. Srce mračnog tornja je otvoreno. Ne, Knjiga je naša.
U sledećoj epizodi Bloom će se boriti sama sa Trix i izgubit će tu bitku. Vile će se razdvojiti. Tada će Trix iskoristiti njihovu moć da pretvore mračni toranj u ogromno čudovište.